Veliko mi je zadovoljstvo što smo večeras ovde na Zlatiboru u Dino parku na poziv moje drage prijateljice i koleginice Slavice Marić. Smo došli ovde. To je jedan karavan, kako je ona lepo rekla, koji je krenuo iz Kraljeva i predstavlja zbirku pesama Moj svet. Ta zbirka je nastala spontano, skupljale su se pesme nekih 10 godina, da kažemo, i ono što je recimo neobično kad je ta zbirka u pitanju je to što pesme obrađuju različitu tematiku, tako da publika je mogla i da vidi, da oseti različite vrste emocija, od nekog jakog naboja obojenog tugom do onih pesama koje karakteriše humor i neka vrsta blage ironije. Kažem, opet sa velikim zadovoljstvom sam ovde sa svojim prijateljima koji mi pomažu da taj moj svet dočaram. Ovo što radim, to je jedan moj hobi i način na koji ja nekako tu svoju ljubav i neke talente koji su bili prilično uspavani pokušavam da predstavim ljudima. Ono što je interesantno i što mene jako raduje je što se to publici dopalo i čini mi se da već imam neku svoju publiku. Krenuli smo od Kraljeva, svraćali u Čačak, evo sad smo na Zlatiboru i čini mi se da ćemo uskoro u septembru biti u Beogradu. Tu ćemo recimo 2-3 promocije imati, što tako jedan veliki grad i zahteva. Kažu da je taj moj svet neobičan zato što sam spojila na izgled nespojivo, a to je etno pevanje, rock muzika, poezija, neka vrsta stand-up komedije, imitacija, sve to sam nekako pokušala da uklopim i koliko mi je onako poznato, to se publici dopalo, ima ljudi koji to eto vole.